obradovao to. Hvala. Danas smo u prostorima vodovoda potpisali ugovor o bušenju dva bunara. Ta sredstva smo dobili od grada. Grad je izdvojio 40 miliona dinara za bušenje ova dva bunara. Jedan bunar će se bušiti u Subotici na postojećem vodozahvatnom polju broj 1. To nam je najveće vodozahvatno polje, od toga se snabdeva najveći deo grada. A drugi bunar će se bušiti u Čantaviru, pošto životni vek jednog bunara je otprilike 30 godina i u Čantaviru je zadnji put početkom 90-ih bušen bunar, zato je tamo bilo krajnje vreme da počnemo i tamo sa bušenjem. Vreme izvođenja radova je 240 dana po ugovoru i ja se nadam da će to u krajnje vreme i dovoljno brzo da se odradi. Do sada smo imali, da kažem, veliko iskustvo ispečeno na ovim radovima i radujemo se, da kažem, novom izazovu, a to je pospešivanje vodosnabdevanja grada Subotice i, da kažem, naravno taj izazov ćemo i trudit ćemo se naravno da uradimo maksimalno korektno i dobro. Mene izuzetno raduje što smo danas ovde u vodovodu pogodom potpisivanja ovog ugovora. Nekima možda čini da to nije veliki ugovor, 40 miliona nije velika stvar, međutim, ako gledamo koliko su nama problemi bili i sada i u narednom periodu, koliko će biti problematični budžeti grada Subotice, onda je to ipak velika stvar. Subotica sa jedne strane mora da se bavi sa proširenje vodovodne mreže. Tu smo obećali našim biračima, naročito u prigradskim mesnim zajednicama, ali ako samo bi dali akcenat na proširenje mreže, onda bi pre ili posle, odnosno mnogo pre nego posle, došli bi u situaciju da nemamo dovoljno vode na vodozahvatima, odnosno u fabrikama vode. Zato je izuzetno značajno da napravimo balans između obezbedjenja kapaciteta u bunarima i na vodozahvatima sa jedne strane i sa druge strane u proširenju mreže. Ove godine smo završili dva bunara, to je jedan u Mišićevu i jedan u Višnjevcu. Sada je potpisan ugovor za bušenje još dva bunara, jedan u Čantaviru, jedan na vodozahvatu 1. U Čantaviru je bilo krajnje vreme, ja znam da je odlagano ovo bušenje ovog bunara, da ne kažem desetine godina, stalno je bilo prisutna potreba, ali nikako da izdvojimo sredstva iz budžeta. A još smo dužni da kažemo zašto treba izdvojiti iz budžeta sredstva kao pomoć vodovodu, zato što vodovod vraća anuitete po kreditu prema EBRD banci. Godišnji iznos tog iznosa koji vodovod vraća EBRD banci kao anuitet je 200 miliona dinara. Kada uporedimo 200 miliona dinara i uporedimo ovu investiciju na 40 miliona dinara, vidimo da kad ne bi to bio zadatak vodovoda da plaća ove kredite i vraća ove kredite, onda možete misliti koliko bi mogli više da uradimo na vodosnabdevanju i na kanalizacionoj mreži. Treba da kažemo da još dve godine ćemo plaćati, odnosno vodovod će plaćati ove anuitete, to znači 2023. i 2024. će vratiti ove anuitete i tek posle toga će se osloboditi prostor za veće sopstveno investiranje u vodosnabdevanje, odnosno vodovodne i kanalizacione sisteme. Čestitam vodovodu što je sproveo tender i postupak, čestitam izvođaču
i želim sve najbolje i najbrže moguće završite poslove, a mi ćemo nadzirati da to bude što pre i što kraće u roku urađeno.